večna žurka, sviđa mi se. Danas se spremam za jedan tajni zadatak. Jesam, dovaj. Taj tajni zadatak bit će vredno nagrađen. Čekaj, da zatvorim vrata ili može, a? No ne, ne, sajde. Ajde, idemo. Anđelo, tvoj tajni zadatak je da večeras na žurci odplešeš jedan ples sa Anom. A, nema od toga ništa. Onog trenutka kada budeš bio nagrađen, moći ćeš da kažeš da je to bio tajni zadatak. Znaš kako, drugo, ti znaš da ja tebe poštujem i stvarno svaki put stvarno sam bio ispoštovan s tvoje strane i što se tiče poziva i što se tiče Teodorine pesme i to, ali jednostavno izvini, ali morat ću odme moj zadatak zato što ne želim da unosim nemir ono, između mene i Teodora, da to traje danje, a pa posle da objašnjam da bio tajni zadatak, ali stvarno, ono, ne želim jednostavno i to je to. Šta god da je nagrada, nebitno, ono, neću to, ne treba mi to da donosim tenziju, da se prepiremo, raspravljamo, da večeras ne spavamo zajedno i ostalo. Jednostavno, neću. Nije samo zbog toga, nego ne vidim ni potrebu da uopšte plešem sa mnom.